Da, a ja plaćem i tugu, je. Moram da me znamiti. Dobro, bre, kako ćeš posle ovo da montiraš, hoćeš da ućutiš? Sve ću ovo da ostavim. Ovo ćeš sve da staviš? Sve, pa šta? Dobro. Koliko smo rekli da ćemo puta da radimo vlog mesečno? Dva? 20 puta. A daj, nemoj me zezati, koliko puta mesečno? Sada ide vlogmas, ovo ti počinje vlogmas inače svoje. Jesi ti normalno, ti nisi znala da učiš šta su... Pevat ćemo više, ajde. Nisi znala šta su subscriberi i sad ti meni... Ajde, pevat ćemo više. I sad hvala ti što si me naučio. I ti prestani da dobacuješ. Ja počnem na tebe kao da viče, ja ne mogu... Stvarno dosta viče. Jeste, daj više prekini. Okej. Vlog. Snimamo vlog. Ne moraš to. Pa nema vez, da budemo glavni jebi. Ajde. E, a šta mislite da stavimo ovo za lice, bit će bolje? Moje? Ne treba, ne treba. Znaš kako ovo lepo radi, ovo smo ti ne spotrebali. To si novo kupio? Dobre. Super, ajde da radimo, molim vas vas dvojica. Daj mi samo, dodaj mi, jesi mi poslao pitanje, Kljajo? Jesam. Dobro. Nemoj da gledaš još. Neću da gledam. Daj mi... Da čmin. Ja to. Ne mogu da verujem da ponovo snimamo vlog, ja sam mislio da će proći 5 godina. Evo te, trebalo je 3 godine da... Ne znači da ćemo ih objaviti. Jo, objavit ćemo, bre, smontirat će Ninja to sve. Biće odlično. Ajde, ajmo, ajde stvarno da ovo snimimo, pa... Da ajde, lopi klapu, gde ćeš? Ajde, sad ću dobri klapu. Ko, gde imamo okay. sve kamere? A, ovde, okej. Okay. Ide vlog. Ton, ide. Snimamo vlog. Ne, ne moraš to. Pa nema vez, da budemo glavni jebi ga. Ajde. Vlog, take 1, 1 scena, sve ide u prvi montažu. Prvi posto. Odi, Mrle. Evo, Mrki. Evo ga, Mrki. Mrki zna kad snimamo vlogove. Da. Ćao, dragi mačići, dobrodošli posle koliko vremena, koliko? 2 godine ponovo na moj YouTube kanal. A još jedno. Pa što ne bi otišlo u montažu? Dobro. Ćao, mačići, dobrodošli još jednom na moj YouTube kanal. Dobrodošli u moje vlogove, evo, posle 2 godine. Umeđu vremena svašta se izdešavalo. I sad sam ja ponovo došla ovde da vama nešto kažem. Kao i 3 milijardi puta do sada. Prvo želim da vam se izvinim što me nije bilo ovoliko dugo, kao da ste popatili mnogo zbog toga. Bila demonstracija? Da. Moram da kažem da sam bila krajnje indisponirana, neinspirisana za snimanje vlogova. Zato što sve što se dešavalo u posljednje 2 godine, a vezano je za opšte poznatu situaciju sa koronom, sa svim mogućim krizama koje su nas sastavile, su me bacilo neko baš teško psihoemotivno stanje i želela sam samo da radim svoj posao, želela sam samo da snimam muziku i započela sam jednu novu karijeru koja je zapravo započela ovde na YouTube-u sa vama, zahvaljujući vama svima i svima vama koji ste gledali moje vlogove, šerovali sve ono što sam ja pričala o svojim vlogovima. Ja sam dobila ponudu da na K1 televiziji imam svoju autorsku emisiju, a i... Pa mi to zovemo reality, ali Lena vrlo pametno kaže to nije reality, to je više stvaran život, naš život, ono što radimo svakog dana. Obzirom da Radomir i ja i naša porodica i naši prijatelji nismo nikakav socijalni eksperiment, mi smo... Mi slučaj. Mi smo na slučajevi. Mi smo soci. Bravo, je, iskida se. Ne možeš da prođeš. Pitaj, ću prođeš? Pitaj, da treba mi za montažu. Možeš. Ajde. Prođeš. Ajde, sedi s nama. Nemoj da ideš, baš je lepo kad si tu, što si tako? A lepa si. A lepa si. A nemoj da ideš. Nemoj da napuštaš me. Nemoj da me napuštaš. E, sad punjaš da kompa. Ajde bre, čekaj, nije ni uvod snimilo. Ajde, beži. Tu je bio negde, tamo. Jao, Leno, ako mi pomeriš svetlo... A zašto ne prikažeš koliko u ovom vlogu sada isto? E, da, ajde. E, dobro. Koliko je super. Ajde, može, ajde sad ozbilj. Evo ti koliko dok Leno... Ajde, imamo 15 minuta, nismo snimili minut. A, nić, pa što ja bi ovo sve pustio, bre, ovo je comeback, evo te, comeback, mačke. Daj mi kokicu, moju smokicu. Jesi zaslužila? Jesi. E! Čekaj, provjerim kamera da li radi kako treba. A što ja radim? Hoćeš li prestati? Ajde ti! A gledaš li ti to, kako je lepo, sviđa mi se ovo sve vam, ajde.
U ove dve protekle godine navikli ste da me vidite ovde u ovom kadru, uglavnom sa Mrkijem ili sa Skajli. U protekle dve godine dobili smo pojačanje u vidu ove norveške lepotice. Ova je norveška šumska mačka, ona se zove Koko i vrlo je živa kao veverica. Gdje sad, opa, ode. Za razliku od Skajli i Mrkija, Koko nije baš voljna da se mnogo slika. Skajli, znate da je volela da leži ovde iza mene, sad ćemo da je postavimo ovde da leži, da ovaj ulepša kadar. Mrki je redovno sedeo kod mene u krilu, a Koko može da se desi da ovako preskoči kroz kadar, tako da ako se desi tako nešto, izvinite, ovo je vlog i stvarna je stvar, odnosno... Ovo nije vlog, vlog je kada, sećaš se? A da, ovo nije vlog, vlog, dobro, okej, okay, kako god da znači. Sve one koji misle da ovo nije vlog, verovatno su to vegani. I moram da im poručim da krenu da jedu meso, a ne ono što se ne jede. E, dobro, ajde među vremenu da vam kažem šta se sve izdešavalo. U međuvremenu snimila sam tri nove pesme. Grešila, Boli vino i najnoviju Fitilj. U međuvremenu započela sam svoju autorsku emisiju na K1 televiziji koja se zove Goca Show. I tu radim nešto slično ovome što radim i sa vama na vlogu. Samo što ne pričam ja o svojim stavovima, nego puštam svoje goste da ispričaju svoje stavove, naravno životne. I trudim se da ne postavim pitanja onako kako ste vi meni postavljali u mojim vlogovima. Finije. Da, a samo finije, da. Ne vređam ih do duše. Izdešavalo se to da sam se udala u crkvi, izdešavalo se to da imam novu mačku, izdešavalo se to... Šta se još izdešavalo? Imaš puno kuće ljudi svakih par. Da, svako malo imam puno kuće ljudi. Tako da, moj život je postao izuzetno traumatičan, moram da im kažem. Želim s vama da delim i neke druge stvari, ne samo moj bračni život. Zato ću vlogove nastaviti, jer mislim da je važno da pričamo o temama koje nas okružuju svakodnevno. Dobijem redovno pozive i tagove da budem pozvana na novi Survivor. Moram da kažem da je Survivor jedan od najboljih programa u kojima sam učestvovala, ali bojim se da u ovom trenutku ja zaista to ne mogu da radim zato što imam obaveze prema televiziji i vidi ova dvojica. Pa ne mogu. Pa da. Te brojdi bre dva meseca. Koliko je mesec dana? Mesec dana. Pa tamo ćeš bre da uživaš. A i mi ovo. Ne, mi ovdje ćemo patiti. Mi ćemo da pati. Da, a ja plaćem i tuguje. Ona ovdje mesec dana. Dobro, bre, kako ćeš posle ovo da montiraš, hoćeš da ućutiš? Sve ću ovo da ostavim. Ovo ćeš sve da staviš? Sve, pa šta? Dobro. Dakle, od Survivora novog, što se mene tiče, ništa, mada bih izuzetno mnogo volela to ponovo da doživim, moram da vam priznam, zato što sam već pričala u jednom od svojih vlogova koji je bio baš gledan. Survivor je jedno od najboljih mojih iskustava i volela bih to ponovo da prođem. Bilo bi mi vrlo zabavno i zanimljivo. By the way, pre dve godine, u 19. godini, znači, to je da, pre dve godine tačno, išla sam na ronjenje u Indoneziju. I tako me podsjetila Indonezija na Filipini, na sve ono što sam doživjela na Filipinima, da mi se upalilo mi se nešto, vola bih ponovo da idem, eto iskreno da vam kažem. Okružuje nas jedna opšta histerija, ako nešto obeležilo u protekle dve godine, to je svakako jedna opšta pomama za imunitetom, za sigurnošću. Naterala nas je novo nastala situacija da se bojimo svakog trenutka za sebe, mada nisam sigurna da baš moramo da se bojimo. Umeđu vremenu, ozbiljno sam očaravila da bi pročitala vaše pitanja, komentare, moram da stavim cvikere. Mislim, mogu još ovako nešto da se, ali ne vreti. Čak ni ovako kad odaljim telefon, ništa. Bez ove spravice, ne vredi mi ništa. Umeđu vremenu putovali smo dosta, nismo putovali toliko koliko smo otkrivali nove stvari i bavili smo se raznoraznim interesantnim stvarima, tako da ćemo neke vlogove posvetiti konkretno nekim aktivnostima u našem životu. Ovaj vlog posvećujem pre svega vama, pre svega onome što smo radili u prošlosti i što ćemo nastaviti da radimo na svakih mjesec dana, makar jednom. Koliko smo rekli da ćemo puta da radimo vlog mesečno? Dva? 20 puta. A daj, nemoj me zezati, koliko puta mesečno? Sada ide vlogmas, ovo ti počinje vlogmas inače svoj. Jesi ti normalno, ti nisi znala da učeš šta su... Pevat ćemo više, ajde. Nisi znala šta su subscriberi i sad ti meni... Ajde, pevat ćemo više. Hvala ti što si me naučio.
Dekoncentrisao si me, ne razumem. Pa lepo si kad se dekoncentrišaš. Što me zapravo si? I da udala si se za idiota. Dobro, ajde nastavimo dalje. U narodnom periodu u vlogovima opet ćemo pričati o šminkanju, pričat ćemo o anti-age ritualima, pričat ćemo u vlogovima o svemu što vas bude zanimalo, pričat ćemo i o površnim stvarima, a i suštinskim, ako uopšte suštinski imaju smisla više. Znači seks. I ti prestani da dobacuješ. Ja počnem na tebe kao da viče, ja ne mogu... Stvarno dosta viče. Jeste, daj mi se prekini. Ok, probat ćemo da vam odgovorimo na sva pitanja koja postavite. Igor je izvukao neka vaša pitanja, pošto vi znate da ja to mrzim da čitam, nemam ni vremena, pravda vam kažem, a i ne mogu... uopšte mi nije jasno, u stvari, to je interesantna tema za jedan od vlogova, jeste zašto se svi koncentrišemo i razmišljamo samo o negativnim komentarima na našem bilo šta, a nismo obuzeti pozitivnim komentarima. Evo, to je jedna od stvari koje ću pokušati u životu da popravim, a to je da se ne koncentrišem na ono što mi se ne sviđa, nego na ono što mi se sviđa, mislim, to je valjda jedan od koraka bitnih u životu. Dobro. Kja je izdvojio neke vaše komentari i pitanja i ja ću sada da vam na to ponešto odgovorim. Evo ga, kaže foto. Ok. Piše neki My Baby Cat. Dobro, ima samo... ovog se sećam, ovaj sa ovim suncokretima, to je neka, ono, neki baš... Da, neka maca. I kaže ovako. Joj, koliko mi je ova gocina emisija cringe, a ona mi je toliko iritantna, a i mislim da je sve ovo donekle fake. Šta ti kažem, izdrži. Obožavam što te iritiram. Jer, kako ti kažem, kapiram da si neka jeziva likuša, ono, verovatno no-liferka, jer da imaš life, nikad u životu ne bi bilo kome bilo šta napisala. I što gledaš gocu na YouTube? I što gledaš gocu da... Iritira. Zašto gledaš što te iritira? A još i pišeš što mi razmišljaš. Prema tome ti razmišljaš o meni, sunce. Hvala. Ona je zaljubljena u tebi. Ona je, da, to je u stvari, to je u stvari tanka granica između ljubavi i mržnje. Dobro, idemo dalje. Samo naprijed gocu i trebaš sa mlađima. Nek crknu odmuke. Odmuke mogu crkavati samo primitivci, tako da su nebitni negativni komentari, kritikovat ćete samo oni koji su jadni i imaju jadne živote ostvareni, čovjek može samo gledati pozitivno na sve to. Ne znam na što konkretno mislite, ali hvala vam u svakom slučaju. Ja sam zaista... A? Pa na mlađega. A, misli na mog muža, da. Pa ne znam, uopšte ne vidim više ni smisao komentarisanja toga da li moj muž mlađi, stariji, da li sam ja ovakva ili onakva. Ako ništa, ja bar imam hrabrosti da stavim svoju sliku, da se slikam, da emitujem svoj život. Nemam lažne avatare, slike i lažne imena i prezimena. U današnje vremena, kada svako misli da ima pravo na svoje mišljenje, da ima pravo da nešto komentariše, mislim da je izuzetno hrabro biti otvoren i biti izložen. Ja se ne krijem iza bilo čega, stojim pravo, uzdignute glave. Skoro sam objavila na svom Instagramu klip gde sam otišla kod doktorke da mi stavi botoks. Neverovatno šta ljudi sebi dozvoljavaju da pišu. Uglavnom, nisam to ni čitala, nije me baš mnogo zanimalo. Jer je suština bila da se pokaže da je u stvari botulinski taj otrov najistraženiji, indikacije su mu najispitivanije, to je jedan od najsigurnijih proizvoda u anti-age medicini i već se dugo koristi i ne samo u anti-age medicini. Međutim, ljudi su valjda toliko neuki, toliko ništa ne znaju o tome, da čim im kažeš da si se nečim ubo, da je to, ne znam, pritom svakodnevno puše, svakodnevno jedu fast food u kome ima ne znam šta sve, botulinom ili ti botoks je manji otrov od
ono pljeske sa kajmakom koju pojedete, ne znam, na nekom sajmu. Mislim, to je suština cele priče. Tako da, komentari na internetu u bilo kom smislu su za mene, ne znam, trudit ću se da se koncentrišem isključivo i samo na pozitivne. Ajmo dalje. Kaže Dina H. Zdravog oca, obožavam ti, uvijek jedva čekam tvoje videa. Da li bi mogla nekad da opišeš, pokažeš kako vežbaš, što je tvoj rutinu, najmiljeni sport, rekreaciju i slično? Hvala, pozdrav tebi i ekipi. Što se tiče sporta i fizičke aktivnosti, i moj suprug i ja se trudimo da budemo redovni na fitnessu, oni redovniji nego ja, jer ja želim da budem u svojoj zoni komfora, u smislu da ako nisam naspavana, ne osjećam se dobro, malo sam umorna, ne želim da idem na trening, hoću da budem odmorna i puna snage. Volim da vozim bicikl, volim često, nas dvoje vozimo biciklu kad je lepo vreme. Sviđa mi se hiking, to je pešačenje u prirodi, to što ekstremnije moguće, to bolje. Ono što mi se također dopalo je Avantura park. Već smo 3 puta bili u jednom od najvećih avantura parkova, u stvari najvećim avantura parku na otvorenom u Evropi, koji se nalazi u Hinterglemu. Redovno idemo na fitness kod našeg trenera Igora. I pre neki dan smo otišli da probamo skvoš. Moram da priznam da je to bilo fantastično iskustvo i da ćemo verovatno nastaviti malo i time da se bavimo. Skvoš zvuči kao neki mondenski sport za fensere iz serija o bogatunima, međutim to nema veze sa životom, nije uopšte skupo baviti se skvošom, a fantastičan je kardio i razvijam motoriku, koncentraciju itd. Eto, to je to. A ako vas nešto baš zanima vezano za naše treninge, možete da pogledate naš reality, tu smo snimali nekoliko dana. Kaže, mnogo mi je drago što si počeli ovakve videe, vlogove, da snimaš, jer te beskreno obožavam i ti si baš po mojoj meri. Slažem se sa svakim tvojim stavom. Ja bih hvala da obradiš temu kako se osloboditi okoline koja vam se uporno meša u brak bez ikakvog razloga. Kad kažem okolina, mislim jako bliska okolina. To je roditelji, tetke, strine i tako dalje. Voli bih da čujem tvoj stav. Mi smo jedva rešili taj problem, muž i ja. Uspešno, naravno, ali bih hvala da čujem i tvoje mišljenje. Ljubim te puno i divna si, kao i tvoja porodica. Mislim da je porodica bitan deo vašeg života i mislim da je važno da nađete način da se složite sa svima, bez obzira na to što ljudi vole da stavljaju svoj nos u vašu čorbu umjesto da mirišu svoju. To se često dešava. Zapravo mislim da ste vi prava osoba koju možemo pitati kako da rešite probleme, zato što vi sami kažete da ste ih uspešno rešili. Svako verovatno ima svoj način, ali ono što mislim da je mnogo važno, to je da poštujete porodicu svog partnera, da se trudite da ih volite kakvi god oni da su, i kad imaju loše namere, da te loše namere sklonite na stranu. A ako su baš maliciozni, da ih postavite jednim lepim, pristojnim, kulturnim razgovorom na svoje mesto, bez svađanja, bez teških reči, bez nečega što biste rekli, a nikad više ne možete da povučete i može celog života da vas udara po glavi. Prema tome, mislim da je važno da imate svoj život sa svojom porodicom stabilan, ali nukleus porodice, odnosno vas dvoje, troje, četvro, koliko god da vas ima, to nije jedino porodica. Porodica je i sve ono što vas okružuje. Mame, tetke, babe, strine i tako dalje, i tako dalje. Trudite se, složite sa svima. Na kraju krajeva, i kad vam dođu, pritrpite se malo koliko god možete. To je najmanje što možete da učinite. Dobro, ajmo dalje. Odličan video, Gocu. Možeš li reći nešto na temu taktiziranja? Da li biti ono što jesi sa muškarcima ili praviti se, glumatati i tako dalje? Pokazati da ti je stalo ili čekati da se on trudi? Molim te, foliraj se, to nas pali, ne vidim. Evo. Jebo. A ne, razumeš ti. Žene zaista više ne znaju šta da rade, zato što imaš raznih muškaraca, imaš... Suština je sledeća, po mom mišljenju i po mom iskustvu. Jedino sigurni muškarci, muškarci koji su sigurni u sebe, koji nemaju komplekse, muškarci koji nisu oštećeni, što bi rekli, sa njima ne morate da taktizirate. Dovoljno da vi budete vi, da otkrivate vi njega i on vas.
Prema tome, za mene je taktiziranje gubljenje, ozbiljno gubljenje vremena. Mislim da je mnogo važno da se ljudi prepoznaju i da se upoznaju. A upoznavanje nije... Mislim, ja sam bar grešila tu, ne znam za vas, ali upoznavanje nije da ja vama kažem šta volim da biste vi to znali. Nego je upoznavanje da vi budete prirodni, a da on prepozna i da skonta to šta vi volite i da takve stvari vam priušti. Lupam, ja volim da jedem sladoled od vanile. I svaki put kad idem u ovaj negde, ako naručujem sladoled, naručujem sladoled od vanile. Moj muž kada bi mi donao sladoled od limuna, shvatila bi da on uopšte ne sluši, ne gleda što ja radim, niti mu je baš mnogo stalo. To su one sitni signali koji vam daju do znanja da ne živite sa čovjekom kome je baš preterano stalo do vas i koji zapravo ne primećuje ništa što ima veze sa vama. Čini mi se da ljudi kojima je istinski stalo do vas, istinski slušaju i upijaju sve što vi radite. Prema tome, nema taktiziranja. Prekratak je život za taktiziranje. Okrenut ćete se oko sebe, imat ćete 40 godina, bit ćete u fazonu, jao, vidi kako onaj dečko bio lepa, ja se folirala, tu ja nešto glumila. Mislim, kako bih rekla, ne propuštajte šanse. Naročito danas mislim da se šanse otimaju, a ne propuštaju. Dobro... Kaže, Goco, ti si super žena, taman po mom ukusu. Objasni, molim te, u nekom sljedećem videu muškarcima naš odnos prema seksu. Ono što mislim da je vrlo bitno da shvatite, da stav prema intimi, prema intimnosti i seksu se u startu razlikuje kod muškaraca i kod žena, od malih nogu. Na prvom mestu muškarce učimo od malena da ne smeju da budu emotivni, jer ako su emotivni, onda je to pokazivanje slabosti. Šta plačeš, šta mi se tu maziš, jesi muško ili... Da, tako je. Mislim da je to pogrešan stav, pod broj 1. Pod broj 2, u pubertetu kada počinje seksualni preobražaj, znači polni preobražaj svake jedinke i seksualna zrelost, devojčice i dečaci imaju potpuno različit pristup celoj stvari. Prvo, devojčice presazrevaju i devojčice uče o intimi i o ljubavi. Mi smo učili iz ljubavnih onih romana jeftinih, iz knjiga Mirjam. Danas devojčice imaju filmove, mi smo gledale Flashdance, gledale smo Prljavi ples, Footloose i tako dalje. To su sve neki dance, teenage, new age filmovi koji uvek imaju happy end. I devojčice percipiraju ljubav, intimnost i takve, mislim, danas imate jako mnogo serija na Netflixu koje obrađuju tu temu, jel? Ima nešto, neko dvoje klijenca, ne mogu, You After Me ili Me After You, tako nešto, pa ima sad neki 3-4 filma. To su stvari na koje se devojčice koncentrišu kada seksualno se zrevaju. A dečaci gledaju porno filmove. I tu dolazimo do fundamentalne razlike između stava prema seksu, između muškaraca i žena. Na sve to još, žene kada stasavaju i kada postanu žene, u želji da zadrže svog partnera, retko kad iskreno objasne muškarcu gde greši i šta njima zapravo prija. U želji da mu ugodi i da ga zadrži po svaku cenu. Mislim da je to pogrešno i da je do nas problem, da mi moramo da menjamo svoj stav. Kad mi budemo promenila svoj stav prema tome, bit će sve lakše. Nijedan muškarac neće odbiti vaše zadovoljstvo. Nijedan muškarac, pravi muškarac, neće se osetiti ugroženo ili indisponirano što ste mu rekli da treba tu da vas pipne, a ne tako i tu. Da vas ovo, kako vas on dira, da vam je neprijatno, da vam je bolno, a da vam ovo više prija. Znači, muškarci nisu neosetljiva bića, muškarci nisu, bar pravi muškarci, za koje ja mislim da su pravi muškarci, nisu spremni na to samo da sebe zadovolje, da se okrenu i da odu. Oni i tekako žele da zadovolje svoju partnerku, ali za to im je potreban putokaz. Muškarci ne čitaju misli nama ženama. Kao što mi ne čitamo njima, ali oni nemaju problem da nam pokažu vrlo jasno šta im prija. A mi imamo problem da njima pokažemo šta nam prija. Što je najgore od svega, mnogi žene uopšte ne znaju šta im prija. Do, mislim, svojih
poznih godina, a neke nikad ne saznaju šta im prije. Prema tome, mnogo je važno da žene promene svoj stav prema muškarcima, a muški stav prema seksu je, kako bih rekla, vrlo individualan. Ja želim da verujem da, kako bih rekla, ima mnogo više ovih muškaraca koji su spremni da budu tu za ženu i da je istinski osjećaju, nego ovih koji bi samo da to tresnu, da se okrenu i idu svojim put. Zaista to mislim. Dobro, može video muško-ženska prijateljstva, ali ona prava, da li postoje, da li je tu neko nešto osjećao nekad? Muško-ženska prijateljstva, po mom mišljenju, funkcionišu samo i kada je neko u toj vezi gej, da li žena ili muškarac, a ako su oboje heteroseksualni, na kraju, ako postoji prijateljstvo, kad tad će se završiti vezom? Osim ako niste naravno venčani, ne pričam sad ja i Kljaja smo prijatelji, volimo se iskreno, ali mislim ja sam udata, imam muža, on je oženjen, ima ženu, to, ne računam to. Kada su prijatelji single, kako bih rekla, ja sam slobodna, on je slobodan i kao mi se družimo, idemo stalno, se družimo, idemo, volimo iste filmove, istu muziku, to mora da se završi vezom. Prirodno je da se završi vezom, jer dobar brak i dobra veza jeste zapravo sjajan prijateljski odnos gde funkcioniše i seks. Vrlo jednostavno. Ajmo dalje. Snimiti video na temu lajkovanje slike drugim devojkama ili ženama. Pa kaže, Antonella Simunović daje obavezno, a svoj devojki ništa. Male traume. Pa eto, šta da vam kažem. Pa ne znam, je li to toliko važno? Ja uopšte te socijalne mreže ne percipiram tako kao bitne neke. Ne znam, ja sam iz drugog vremena. Ali vama je očito to važno. Ako to kome lajkuju, šta lajkuju i tako dalje. Ja to ne pratim i nemojte se ljutiti, nemam mišljenje o tome. Mislim da je to debilno. Pozdrav, gocu, šta misliš da li čovjek može da ostane normalan posle nekog dugog lošeg perioda bez pravih prijatelja i porodične podrške i kako se izboriti sa spotavanjem okoline i šta je po vama opis femme fatale? A femme fatale je može biti svaka žena za nekog muškarca. Femme fatale je žena koja, što kažu, evo ja sam femme fatale za Radomira, ja sam njega vezala i gotovo je. A što se tiče vašeg prvog pitanja, da, mislim da ljudi mogu biti dobro, ali moraju da razgovaraju sami sa sobom, moraju da izađu iz te svoje ljuštre koje su napravili, da se suoče sa svojim slabostima iskreno i ozbiljno. Moraju uključiti svoju okolinu u svoje preživljavanje, moraju iskreno voliti sebe i moraju biti spremni na promene. Samo čovjek koji je spreman da se menja, čovjek koji je spreman da živi. Po mom mišljenju. Bože, što sam pametan da večeras nešto. U sljedećem vlogu pričat ćemo na neku lepu temu, snimit ćemo neki lep make-up tutorial. Hvala vam puno što ste bili sa mnom. Vraćamo se ponovo, što kažu, u YouTube sedlo. Da, umeđu vremenu dobila sam i srebrnu plaketu od YouTube-a. Da znate samo i to. Idemo na zlato. Idemo na zlato, batice, obono. Sve vas puno volim, hvala vam puno što ste bili ovde. Kako ono kažu, ding, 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 uključite ovaj zvono da vas obavesti kada ćemo objaviti novi vlog. Sve što vas zanima ili ne zanima, pišite u komentarima ispod. Sve vas volim i ljubim. Do sledećeg vloga. Ćao!